prva klapa je uvek malo stres kad ste glumac. Međutim, užasan je stres kad ste producent, onda je to još gore. Pošto je, ovo dolazi sad posle 10 godina faktički priprema. Prvi draft je napisan 2011. u martu. I možda nisam svestan da je prošlo toliko godina, nego mi je Ćečić rekao da mi je prvi draft posle tad. Pošto je kompjuter pamti. I onda je to malo onako, kad smo se porodili juče, onda se zove Rašo, noć pred prvi kadar, rekao, da šta rekao, imam tremu. On kaže, samo tremu. Rekao, da. Kaže, ćuti, ja sam uspio prvi put da ne povrećam. Znači, to je onako, ozbiljno je to, znači, stres je to. Tako da, super je, ide fenomen. Mi smo se vrlo držali istorijske činjenice. Mi smo samo grebali šta se, zapravo konstruisali šta se dešavalo ispod tih istorijskih činjenica i onda to naravno stavili u formu groteski. E sad, ono što je nama potrebno, ovo je faktički jedina serija, ajde da kažemo, Crni gruj u nekom malom segmentu, ono se baš i nije držao istorije toliko, nekih to ponima kao bitke na Ostružnici, ali to je, ovo je prvi put da se mi slobodno, kao Englezi u najboljem maniru, zezamo sa svojim istorijom. Mislim da ono što je najviše klalo srpski narod je upravo preozbiljno shvatanje svoje istorije. I mislim da je to ono što nas i dalje kolje. Mi nemamo nikakav, ono što kaže Selenić, ne postoji nikakav ozbiljan događaj koji posle izvesnog vremena ne može biti smešan. To je činjenica. A mi tu vrstu odmaka nemamo. Tako da mislim da će ovo biti vrlo lekovito. Hoće li današnji vladari nešto naučiti možda iz ove? Ne, današnji vladari neće učiti ništa. Iz prostog razloga što njih to ne interesuje. Da nauči prosto. Kakav bi lično najuzbudljivije u liku kralja Milana? Što se oslanja na tu istoriju? Pa svašta mi je uzbudljivo. Mislim, pritom to je jedan od najpodcenjenijih vladara u istoriji ove zemlje. To je čovjek koji je prilično izvukao ovu zemlju iz blata. Na jedan dobar način, zato su Rusi pokušali da ga svrgnu toliko puta. On se okrenuo zapadno, on je prvi počeo da modernizuje ovu zemlju. To je ono što je činjenica. Mislim, i on je sam negdje bio prosječan, on je sa 8 godina doveden na dvor Mihajla Obrenovića, onda poslat u francuski licej, to je čovjek koji živa napolju, pa je imao i određene i znanja, i određene manire, i određene htenja u svojoj vladavini. Svašta bih voljio. Ono što mi je najizbudljivije je ovaj tekst Ćešićev koji je potpuno sulud, Raša Andrić, cela ekipa kompletna, mislim, imamo najbolje podelo u gradu, to je pod broj 1, i jako sam ponosan na sve to. O ljubavnom životu Milana Brenovića treba napraviti spin-off seriju, pošto je njegov ljubavni život bio daleko čuven. I čak je Laurence Olivier snimio film Princi i igračice 57. sa Marilyn Monroe, gde upravo igra Milana Brenovića. Taj film je genijalan. Dakle, čak se spekulisalo da je on imao aferu sa ženom Randolfa Churchilla, odnosno da je nezvanični otac Winstona Churchilla, sve je moguće u Milanovom slučaju, zaista. Da je bio vagabundo, da je živao po Parizu i da je lumpovao sa striperkama, kako bi se to reklo, i Toulouse-Lautrecom, to je činjenica. Tako da, svašta je uzbudljivo u životu tog čovjeka. Najuzbudljivije je to što on zapravo jako voli život. To je ono što je meni ličio, sad kad me pitaš, meni se najviše sviđa koliko on voli život. Sve to što se dešavalo pre 130 godina se dešava i dan danas. Znači, sve je potpuno isto. Ti ne moraš da govoriš o ovom vremenu da bi govorio o ovom vremenu. Ti možeš vrlo jasno da uđeš u uzroke svega toga i da lepo sagledaš posledice. Tako da to nije parodija. Odbijam da je to parodija. Parodija je nešto drugo. Parodija je izvrtanje. Ovde nema izvrtanja. Mi se, kažem ti, apsolutno držimo istorijske činjenice. To je sasvim sigurno.